A sada, dame i gospodo, vest koja je upravo stigla u našu redakciju. Prilično je neočekivana i šokantna, a glasi Ima nade. Evo je, novi roman Ante Tomića, Nada u izdanju Lagune. Što, šta ste vi mislili? Ima nade u knjižarama, a ima i Ante Tomića u našoj emisiji. Dobroveče, druže Tomić. Dobroveče. Kako sam prevario gledalce? Oni taman raširili okice na Ima nade kada ono knjiga. E, je. Pa dobro da je bar ima u knjigama. Da. Dobro, bar nije poezija. Bar nije poezija. Bar nije poezija. Da, nešto je veselo. Ja mislim da bi se moglo dopasti ljudi. Pre svega, dobrodošao u Beograd. Nedavno smo se videli pre desetak dana na žurci nedeljnikovih velikih priča. Kako si se proveo? Bilo divno. Bilo puno zanimljivog sveta. Bilo puno zanimljivog sveta, bilo je zabavno. Draža Petrović i ja smo nasmijavali ljude. Bilo je vrlo, vrlo veselo, neobično iskustvo. Vi ste zapravo ti i Draža ste imali tribinu posvećenu vašem prepisivanju u nedeljniku. Da. Dakle, svake druge nedelje ti pišeš kolumnu. Draža je rekao da je procenjeno da vi možete dva put mesečno. U tim godinama možemo dva put mesečno. U tim godinama dva put mesečno, što nije tačno jer znam da Draža može i više. Ti možeš više, nekoliko kolumni pišete svake nedelje. Reci mi, da li ikad imaš kreativnu krizu? Tastatura, laptop, ekran, imaš rok, imaš broj karaktera i neće. Šta radiš, Tomiću, u tim trenucima kad neće da ti se digne tekst? Da. Pa, ja volim kazati da je nešto tako kao što je inspiracija ili kreativna kriza, da je to naprosto za amatere. Mi imamo posao, mi ga moramo obaviti. Bravo. I to je nešto što ne pita u kakvom si ti raspoloženju. To je moj posao, nije uvijek ugodan, ali ljudi za pare rade i gore stvari od mene. Pa, jasno. Reci mi, kako ti izgleda dopisivanje sa Dražom Petrovićem? Neko je primetio, ne znam, da ste vi zapravo kineski Jergović i Basara. Jer su oni imali formu prepisivanja. Da, ja bi se složio s tim opisom. Mi jesmo malo lošije, malo jeftinija. Dobro, takve su vremena, ne? Pa da, ko danas ima pare za Jergovića i Basaru? Da. Dobro, tvoja nova knjiga, Nada, mogla bi da se reklamira i kao 100% Tomićevska. Ovo je, ljudi, original Ante. Znači, ima smešno, ima čudno. Ima onih njegovih neodoljivih primorsko-dinarskih karaktera. Šta još ima? Ima crkva, ima Sveta Margareta koja leči od neplodnosti. Ima policajac koji je zatvor pretvorio u privatni smeštaj. Ima magarac, evo ga ovde, koji njače kad neko na ostrvu radi one stvari. I ima razloga da Ante Tomića opet jure branitelji, a to je ljubav Hrvata i Srpkinje i možda još gore, ljubav Hrvatice i migranta. Ante, šta se tebi najviše dopalo u tvom novom romanu Nada? Pa, znaš kako je, mislim, kad dođeš iz zemlje u kojoj je HDZ upravo treći put dobio zaredom izbore... Ajde, neka je sa srećom. Da, teško je govoriti o Nadi. Znaš, stvari su loše, stvari ne izgledaju dobro, ali kad već u stvarnosti nije dobro, onda se ja bar potrudim napraviti neku knjigu u kojoj su ljudi dobri, neobičnim slučajem, i u kojoj, za razliku od stvarnosti gdje uglavnom sve loše završi, stvar završi veselo i u ljubavi. U tom smislu ova knjiga jeste blagotvorna, maltene, kao pred ikonom Svete Margarete. Mi ovde dobijemo i nadu, i ljubav, i happy end. Dobijemo nekoliko happy endevo, neverovatno. Obično ima jedan, ovde ih ima nekoliko, a pogotovo u kontekstu vremena ratova po celom svetu, nesigurnosti. Ova knjiga daje nadu i veru u ljubav koju čitalac osjeća ili je to od onih bombonica kad se rašire zenica. Ne znam od čega je. Ante, ima li nade osim u knjižarama? Pa ja mislim da ima. Ja svakodnevno susrećem neke sjajne ljude i mislim da ljudi u osnovi nisu ipak takva stoka kako ih mediji prikazuju. Uvijek sam želeo da te pitam... Ili kako se predstavljaju na Facebooku. Na Facebooku smo svi gori nego... Ali ti zato i nisi na Facebooku? Nisam na Facebooku, ne. Da li imaš i jednu društvenu mrežu? Nemam. Kako živiš? Pa dosta dobro živim. Dopisujem se s prijateljima. Imam ovaj WhatsApp s kojim se dopisujem. Dobro, ali to je... Da, ali to je sve što želim imati. Da li si imao bilo kakvo iskustvo društvenih mreža? Da. Imao sam i shvatio sam da mi je to potpuno neprirodno imati tu količinu prijatelja. Ja imam dosta prijatelja čak. Pravih? Da, pravih prijatelja. Da, da. A
tih nekakvih prijatelja u digitalnom svijetu ne treba. Neću da te gnjavim mnogo politikom, ok, neću mnogo, ali evo prosto da malo prokomentarišeš svoj utisak političke situacije u Srbiji. Imali smo pre neki dan lokalne izbore, opozicija se podelila na onu koja izlazi na izbore i onu koja bojkotuje, pa čak i ova koja je bojkotovala samo u Beogradu, nije u ostatku Srbije. Mučeni opozicijni glasači su ovde ugrožena vrsta i za razliku od tvog romana, Magarac se kod nas ne oglašava kad vlast radi one stvari narodu. Magarac ovde ćuti i radi za vlast. Znaš li išta o srpskoj političkoj sceni i zašto? Pa dobro, pratim ja to. Pratim ja to redovno. Mislim, ako ništa drugo, zbog dopisivanja s Dražom, moram pratiti. Ali ja mogu govoriti o nadi. Mene nekom nadom i ohrabrenjem ispunjava ova pobjeda ovog liječnika u Nišu. Doktora Milića? Da. To mi je baš nekakva odlična vijest i taj neki super doktor o kojem su i hrvatske novine sa divljenjem pisale kad je... Aha, nakon onog poteza, da. Kad je operirao nedeljama da bi ukinuo liste čekanja. Da. Mislim, kad imate nekog takvog čovjeka koji će napraviti nešto tako plemenito i patriotski i na kraju dobiti izbore, sve na sto. To daje nadu. Da. To daje nadu i ovdje u Srbiji i nama u Hrvatskoj da se neki dobri ljudi ipak prepoznaju na kraju. E pa, kad smo kod vas u Hrvatskoj, i u Hrvatskoj su nedavno održani izbori, HDZ i Domovinski pokret postigli su dogovor o formiranju vlade. E sad, kod nas u Srbiji HDZ već ne zvuči baš najbolje, a HDZ i Domovinski pokret zvuči baš katastrofa. Treba li da se brinemo, i ajde mi da se brinemo, treba li vi da se brinete i Pupovac? Pa trebamo se brinuti, mislim, to je stvarno velika koalicija zla i gorega. Ja ne znam kako će to završiti. Negdje se svi nadamo kako će se ta koalicija raspast. Međutim, znajući kako je desničarima ipak primaran materijalni interes i kako će se svi oni umiriti ako im se gurne nekva šuška u džep, bojim se da bi to moglo potrajati. Ne znam kako bi... Ne znam. Moram priznati da nisam jako optimističan. Ja sam šokiran. Bio sam u ubeđenja da je desničarima primarna domovina i patriotizam, a ne materijalni interes. Da. Ne znam kako da protumačim sada ovo tvoje mišljenje. Frapiran sam. Da, šokiran. Bliži se vreme letovanja, bliži se vreme mora. Koju destinaciju na Hrvatskom primorju bi preporučio za nas Srbe, ali da se osjećamo bezbedno, sigurno, dok u hladovini zimzelenog ispijamo neki gemišt i tiho za svoju dušu pevamo četničke pesme? Da bude onako safe. Da, safe. Pa recimo Lastovo. Moj omiljeni otok. Daleko je, pusto je. I dosta sigurno zapravo. E, dobro. Hvala lepo. I za kraj, dame i gospodo, kao i obično, pet brzih pitanja za Ante Tomića u našem čuvenom segmentu. Pet brzih pitanja za Ante Tomića. Idemo redom. Kad bi se tukli Batman i Bruce Lee, ko bi pobedio? Bruce Lee, naravno. Kad bi se tukli Plenković i Milanović, pa to bi bilo zabavno. Ne bi to ko bi pobedio. Ja se nadam da ne bi bilo živih. Koju pesmu neprestano poručuje taksista Boro od mjesne limene glazbe u tvom romanu Nada? Most na rijeci Kvaj. Kako ide? Da, ne bi znao sad. Ne znaš da zviždiš? Ne. Ne duvaš? Ne znam da zviždi. Dobro, pišem, ne znam da zviždi. Dalje, šta povezuje Antu Tomića, Dražu Petrovića, Borisa Držuvalića i ovdje prisutnog Zorana Kjesića? Evo, dodat ćemo i Bajagu i Teofila Pančića da bude zabavnije. Nemamo vozačku dozvolu. Zašto nemamo vozačku dozvolu? Imamo žene da nas voze. Bravo, odgovor je tačan. U davna vremena, kada si bio mali, a na TV-u samo dva kanala, šta ti je govorila baba kad si želao da promeniš program? Ne diraj, pokvarit će se. Sjajno! I konačno, zašto si počeo da pišeš? Da ne bi morao govoriti. Dobro, Tomiću, da te ne zamaramo više, ćuti i piši. A ti, čitalac, znam da ona fraza knjiga za more zvuči nekako betparački, jeftino, ali molim vas, pročitajte ovu baš na moru. Ili je samo pročitajte. Ići će vam se poslije nje na more. Od srca preporučujem Nadu Ante Tomića. Hvala, druže Tomiću. Hvala tebi.